idemo daleko, da spasimo svet, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, kod mi je Bog. Mi smo sada tu, kod mi je Bog. U dobru i u zlu, kod mi je Bog. Mi uz tebe smo, kod mi je Bog. Jači zajedno. Lažni trag. Zar čovjek ne može mirno da spava? Izvini, to je Jean-Pierre. Kako glupo ime za Tamagotchija. Jean-Pierre. Ne obraćaj pažnju na njega, mali moj buci-buci, baš je cool, a? Vini, a ko je to nestao? Jean-Pierre je nestao! Možda je izašao da traži nekoga ko bi mu dao lepše ime. Ti si mi ukrao Jean-Pierre! Vrati mi ga! Ej, jesi li poludeo? Šta će mi tvoj glupi plastični Jean-Pierre? Ali ako nisi ti, onda mora da je kidnapovan! Siguran sam da ti je kasica prasica puna, pa možeš da platiš otkup. Prestani, zar ne razumeš? Umreće od gladi ako ga ne nađemo. Šta ćemo da radimo, ha? Ej, znam. Šta kažeš da odemo na doručak? Da? Jean-Pierre Delmas? Ja sam. Izgleda, Jean-Pierre, da ste zainteresovani za osiromašeni uranijum. Šta kažete? Jean-Pierre nije samo neka drndava tamagoči igračka. On ima samo nekoliko meseci. Da li bi ti napustio bespomoćnu bebu, Jeremy? Ako je od plastike, naravno da bih. Moramo da ga potražimo odmah! Mislim da bi bilo bolje da ga čekamo. Ne shvatam, šta da čekamo? Da ti kupiš drugi. A sad shvatam. Mislio sam da su prijatelji tu da ti pomognu, ali izgleda da nisam bio u pravu. Ostavio si svog malog Tamasušija kod kuće? Da li voliš gnjecave, smrznute gelate i genetski modifikovane žitarice? A što te to zanima? Zato što bih mogao da ti ih natrpam u grkljan. Mora da si ustao na desnu nogu jutros. Ne na desnu, sisi, već na levu. Omokni to s mesta, Herb. Čekajte, šta tačno želite od mene? Ništa nisam uradio. Imate sklonosti ka projektilima, naročito onima sa dalekim dometom. A posebno volite antraks i druge opasne materije tog tipa. Ali uveravam vas, ja sam ugledni direktor škole. U redu, verujemo vam. Šta ovo znači? I ko ste vi? Pripadnici smo ultra poverljivog odeljenja tajne službe. Čak ni predsjednik ne zna da postojimo. Čak ni mi ne znamo tačno šta smo. Ali vi onda... Budite mirni! Prošle noći kompjuter jednog velikog proizvođača oružja napali su hakeri i pristupili su dokumentima sa veoma osetljivim i poverljivim odbrambenim podacima. Međutim, haker je neznajući ostavio trag koji nas vodi tačno do njega. Trag nas je doveo pravo ovamo, do ove telefonske linije. Čiji je to broj? U toj sobi je smešten Jeremy Belpoa. Ne razumem. Nemoguće je prodreti u sistem sa tim. Zato mu je potrebna mnogo jača konfiguracija. Nešto što nije moguće kupiti u radnji. Pitanje je kako je to dospelo u njegove ruke. Ko su mu kontakti? Za koju terorističku grupu radi? Dobro, držat ćemo tog Jeremya Belpoa pod strogim nadzorom. Mikrofonima, kamerama, nadgledat ćemo ga. Neće ni znati da ga koristimo da razotkrijemo njegovu grupu. Ali naš Jeremy Belpoa terorista? Ne mogu da poverujem. U svakom slučaju, uverava vas, gospodo, da ću lično i u potpunosti sarađivati. Znate, možda ja mogu da pomognem. Nisam vam ovo ranije rekao, gospodine, ali bio sam tajni agent par godina. Stvarno? Tako je, ali radije ne bih da pričam o tome. Dovoljno je. A sad slušajte, ako želite da pomognete, onda postavite opremu sa nama. Tako ćemo vas skinuti sa liste osumnjičenih. Dobro. Jel se sećaš kada si poslednji put video Jean-Pierre? Stoti put i kažem, zaspao je pored mog kreveta.
Dobro, dakle, Kivi bi počeo da reži da je Iko ušao u sobu. Da, osim ako ne prepoznaje tu osobu. Hej, ljudi, šta ima? Jean-Pierre je nestao. Misliš direktor? Ne, već Tamagoči. Ode, idemo da vidimo je li ima nekih tragova u tvojoj sobi. Lozinka, pileći mozak. Tako je, ulazi. Raportira Jim Morales. Audio, video, mikrofoni i kamere su diskretno skriveni. Vrlo dobro. Ajmo da pokrenemo opremu. Dobro je što nisi bio i kamerman na televiziji. Jesam, bio sam i kamerman. Kreće kamera 3A. Šta rade u Dela Robinoj sobi u ovo doba dana? Zašto nisu u trpezariji? Šta? Da li možeš da mi objasniš šta jedan pas radi u ustanovi koju ja vodim? Ja ne znam, gospodine, ovo je prvi put da sam ga video. Tišina, vas dvojica. Gde si stavio mikrofon? Ispod kreveta. Odlično, baš pored lajevog psa. Oni sad izlaze iz sobe. Kamera 2C, hodnik spavaonice. Mislio sam da bi bilo dobro sakriti kameru iza tog protivpožarnog aparata. Amblema, mislim, advokata. Sve više sam zabrinut, ovo je ozbiljno. Da, znamo, ako ne nađemo Jean-Pierre u narednih 8 sati, bit će smak sveta. Jeste li čuli? Upravo je rekao Jean-Pierre, a tako se ja zovem. O da, čuli smo. Je li ima nešto što biste želeli da nam saopštite, Jean-Pierre? Ali, ovo je sumanuto. Nemam ja ništa s tim, kad vam kažem. Dobro, nema veze. Vreme je da zategnemo stvari. Jimmy, stavi detektor na osumnjičenog. Tako nam nikada neće izmaći. I dalje ništa. Šta vi tu radite? Napolje, napolje, kad vam kažem. Ej, ima li nekih problema, Jimmy? A, ti komarci. Kad samo pomislim da ja idem na ručak, a Jean-Pierre tamo negde umire sporom i bolnom smrću zato što nema šta da jede. Čekaj malo. Ksena je napao. Baš super. Sad nikada neću naći Jean-Pierre-a. Zar Ksena nikad ne ide na pauzu za ručak? Ne. Što znači da nećemo ni mi. Ajmo, idemo. Mali kobac zove gnezdo. Ptičica je izletela iz kućice. Izletela iz kućice. Šta on to truća? A? Jel bi mogao da normalno govoriš, a? Belpo i njegovi drugari su nekuda krenuli. Dobro, prati ih u stopu. Opa, idu u kanalizaciju. Hej! Da li me čujete? Jasno i glasno. Virtualizacija. Stiže prevod. Prema superskeneru aktivirani toranj se nalazi na pravcu jug-jugozapad. Ko zadnji magarac? Onuda. Ovo je ludo. Toranj nije aktiviran. Imaš li neko objašnjenje, genije? Izgleda da je Ksena našao način da nam ometa superskener. Ali zašto želi da nas namami u Lijoko? Nemam pojma, ali mi se to ne sviđa. Vraćam vas odmah. Odstupi od tastature. Šta? Uhapšen si. Ali, šta sam uradio? To ćeš nam ti reći, dečko. Gde su ti drugari? Gde su oni? A Jean-Pierre? Dobro. Odvedi ga. Ostaću ovde sa Moralesom da vidim je li ima nekih dokaza. Ne stoj tu! Nađi one druge klince! A! A!
šta čekaš? Čemu je tvoj problem ovde? Nešto ozbiljno nije u redu, Jeremy. Pucaj u mene ovde. Pa, jeste da si ismevao mog tamagoči, ali to nije baš neki razlog da te ustrelim. Nije vreme za šalu. Dobro, sve za opšte dobro. Ej, Sterne, objasni mi šta ova svemirska oprema radi ovde. Izvini zbog ovog, Jimmy, ali nemam izbora. Kunem vam se da nikada u životu nisam neovlašćeno skidao podatke s neta. Jeremy, gde si ti? U laboratoriji neki čudak. Ulriče, sve je ovo kseneno maslo, čuješ li me? Dovedi sve nazad. A? Baš zanimljivo. A ko je taj Ksena? Čovek u čijoj službi je Jean-Pierre? Molim vas, slušajte. Poverujte mi ovaj put i dozvolite mi da se vratim u fabriku. Moram da pomognem prijateljima. O, ne! Video igrica. Jeste li dobro? O ne! Portira Morales, konačno sam uhvatio malog Sterna u podzemnoj prostoriji, ali uspeo da pobegne. Hoćete li sami da se uverite? Ha? Izgleda da je stvarno ovog puta. Budem nametljiv, ali volio bi da znam šta to radite. Hoću odgovore, čuješ? Slušaj me dobro. Puštaj mi ruku. Ako ne pustiš, obećavam da će biti... Yumi, Alita, ode. Da li me čujete? Ulriče, šta se dešava? Gde je Jeremy? Nemam pojma. Sve što znam da je u laboratoriji neki ludak koga je posednuo Ksena. Mora da postoji neki aktivni toranj. U kom sektoru? Otkud ja to znam? Zaboravljate da nemam veze s kompjuterima. Služaj me, Ulriče. Ja ću sve da ti kažem. Toranj je u planinskom sektoru. 25 stepeni na zapad i 72 stepena na jug. Bolje požuri, inače. Čekaj malo. Da nisi možda pritisnuo delete? Ne, ali se nešto veoma loše odvija dole ispod. Ulriče, pritisni taster enter. Loše vesti. Lik koga je posebno Ksena pokušava da uništi superkompjuter. I skeneri su offline. Ksena ima dijaboličan plan. Ako uništi superkompjuter, Lioko će nestati zauvek i mi zajedno sa njim. Moraš da prikačiš skenere i da nas brzo vratiš. Dobro zvuči, ali nisam ja Jeremy. Ne umem ni za što da se prikačim. Najbolje što možemo je da vi deaktivirate toranj dok se ja bavim onim šljamom dole. Dogovor, oprez. Vreme je da menjamo sektore. Bolje da vodimo računa o životnim poenima. Ako ih izgubimo dok su skeneri offline, bit će to kraj igre za uvijek. Ulriče,
to se zove ekstremno. Yeah.
Ne, 7 godina nesreće. Pojma zašta se ovo đubre koristi. Zašta služi? Nismo ništa rekli. Superkompjuter je pretrpeo štetu. Baš je gadno oštećen. Nadam se da će proraditi. Da će šta proraditi? Povratak u prošlost. Povratak u prošlost sad. Opet si izgubio Jean-Pierre-a ode? Da, ali ovog puta ću da otkrijem koga je maznuo. Aha. Slušajte me svi. Sada ćemo da vidimo ko je kidnapovao Jean-Pierre-a. To si ti, Ulriče. Vi ste gomila izdajnika. Jedino mogu da verujem Jumi. To je bila moja ideja. Ha? I ti? Ali... šta imate protiv Jean-Pierre-a? Uradili smo to za tvoje dobro, a i naše. Zato što si počeo da budeš opsednut njime. Ma pusti se ode, Jean-Pierre-u je dobro. Veruj mi, ne može biti u boljim rukama.